Da, šta ti nije jasno? Ovako si ti napisala mom prijatelju. Možemo ostati prijatelji. Prvo, otkantala si njega. Samo se prebacuješ. Ti lako možeš naći drugog dečka. I gotovo. Leonardo je moj jedini najbolji prijatelj, a ja mogu imati koju god hoću. Ja sam prelijep i prezgodan za tebe. Ti si mi lijepa i sve, ali ne. Ipak ne, i ovo ne funkcionira dobro i to je to. Gotovo. Čekaj, pa mislim... Kako da objasnim? Pa čekaj male, sad smo bili u vezi i sad samo zbog tvog prijatelja nemamo u vezi. Mislim, malo mi je sad ovo, onak si me iznenadio jer si mi govorio da će, onak si govorio kao ženi ću te ovo ono prije onak 10-15 minut, a sad već govoriš da prekidamo, pa meni je to već sve ono kako da si me zajebavao cijelo vrijeme. Ček, stani. Znači, bukvalno se, ja nič nisam upletala u između vas dva, znači ti i ja smo bili ono u vezi i frendica je bila s njim u vezi. E sad, kaj su oni radili, ja ne znam jer mobitel je bilo kod nje. I sad tako je ona kaj njemu pisala i posvadili se, ja nisam bila upletena u to. I ja sam onda samo, kad je ona do meni posla poruku, da kao, mislim, kao kuška će... Teško mi je objašnjati već. Ja više, ajd bo. Ja te nisam zajebavao, sorry, ali meni je preći prijatelj kog mogu vidjeti kad god hoću, znači ja ga mogu vidjeti kad god hoću. Znači to nije vrijedno zlata, nije. I ja sam samo se zezo, ti si rekla pa naravno da, ali ja samo zezo, ti sve shvaćaš kao ozbiljno, pa ne kužim. Mi se uopće ne poznajemo, mi se poznajemo ono pola dana i to je to, gotovo. I nije u redu, ono, zajebavala si mog prijatelja, zajebavaš mene. Samo ideš od dečka do dečka, pa nije u redu, ajde, doviđenja, čao Bela, čao. Bukvalno sam mislila da si ti baš onaj kojega se ja tražila i sve, ali to ispostavilo se da me uopće nisi niti volela, niti niješ. Sada se ne poznamo i te tak dalje, uglavnom, više me nije briga, ali točno sad kad si mi tak rekao, znači meni se sad, ajmo reći, onak srce slomilo, jer bukvalno smo počeli kao s upoznavanjem i sve, i onda smo postali dječko i cura, i sve smo se ujutro onak spominjali glatko, lagano, još i sam napisao, ajmo ovoga potkaljivati Leonarda sad, i kad smo išli, on se sad